Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene u moju kuću. Ovo je već drugi video na ovu temu i jako mi je drago što je to već drugi put, što znači 2 godine, mogu da vam poželim sve najbolje u novoj godini. Ako se sećate prošle godine i moje čestitke vama i moje želje za vas, ona je glasila, pa da skratim, uglavnom da praštamo. Da praštamo jednim drugima, da praštamo čak i ako neko nije zaslužio oproštaj. E sad, dragice moje i dragići moji, ono što ja vama želim i što je moja novogodišnja čestitka vama za ovu novu godinu je da nađete mir u sebi. Novac sve prolazi, zdravlje danas jeste, sutra nije. Ja vam naravno sve to želim, isto kao i ljubavi, ali najviše što vam želim, i ovo je moja lična poruka svima vama, je da nađete mir. E sad ćete vi meni reći, lako je to, to je kliše, lako je to reći. Sad ću vam ja i objasniti, ne bi ja bila ja, a da vam i ne objasnim kako ćete na najlakši način naći mir u sebi i u svojoj duši. Praštajte. Naučite da oprostite. I znam da to zvuči jednostavno, ali nije u praksi i svi se mi spotičemo o to praštanje i znamo da je hrišćanski i znamo da sve religije to forsiraju i znamo da je ljudski, znamo sve, ali kad dođemo u tu situaciju mi zaboravimo. Praštajte, počnite od malih stvari, kad neko zauzme mesto ispred vas u redu, praštajte. Praštajte i sad ono što hoću da vam napomenem, praštajte i ljudima koji to nisu zaslužili. I sad vas čujem opet da govorite, pa ne mogu tom i tom oprostiti kad me taj povredio, to mi uradio, on stvarno ne zaslužuje oproštaj. Ne, možda i ne zaslužuje on oproštaj, ali ovdje se ne radi o njemu, ovdje se radi o vama i o vašem miru. Vi oprostite i onom ko ne zaslužuje oproštaj, zato što vi zaslužujete mir. Vi kad oprostite tako nekom, naći ćete svoj unutrašnji mir i spokoj i vaše srce će biti mirno i spokojno. Probajte, nije teško, a puno blagodeti će vam doneti i ja se zalažem za jedan lepši i bolji svijet gdje ćemo imati više poštovanja i tolerancije jedno za drugo. I zato ove godine želim da nađete mir svojoj duši i da počnete praštati. Naročito onima koji to nisu zaslužili. Ne zbog njih, kao što rekao, nego zbog vas. I sad, kroz čitavu ovu godinu, to pitanje je uvek visilo negde kod mene i često sam htjela da napravim jedan video o tome, da vidim šta ste uradili na tu temu. Da li ste nešto primijenili? Da li ste oprostili? Da li ste zaboravili? Da li ste pustili nek voda teče i išli svojim životom? E sad, nova godina stiže i svi se naravno nadamo da će 2022. biti mnogo, mnogo, mnogo bolja nego ova protekla. Ali znate šta? Ovo što se nama desilo sve 2021. je po meni samo ono što nismo naučili 2020. Treba mi još mnogo da učimo, mnogo toga. Šta sam primetila? Ajde da primetim, da vam razviram ovu godinu. Znači, ova godina je za mene kao nijedna do sada bila godina plusa i minusa. Ne mogu kažem plusa i minusa, ali dve strane, dva mišljenja, dve reke, dve planine, dva univerzuma. I kao nikad do sad imamo tu podeljenost među ljudima. Imamo crne ljude, bele ljude, vaksere, antivaksere, covid ljude, protiv covid ljude, teorije zavere, sve moguće, sve i svašta imamo. Mnogo toga sad mogla bi nabrajati do sutra, ali razumete me šta imamo. Znači, nekako su se ljudi podelili, ali šta ja vidim, to je lično moje mišljenje, ja vidim da se ljudi dele
i odlaze zajedno u krdima. Znači, jedno krdo ide ovamo, drugo krdo ovamo, treće onamo. Znači, kao ovce, kao muve bez glave, kao ovce. Ono što sam ja primetila ove godine je da smo mi sve, to jeste da mi sve manje i manje razmišljamo svojom glavom i imamo svoje mišljenje i u stanju smo da kažemo svoje mišljenje. Ne znam zbog čega se to desilo, možda zbog ovih socijalnih medija i zbog toga što nas ljudi usmeravaju samo da mislimo kako oni to žele, a sve manje razmišljamo svojom glavom. Moguće da je zbog toga, ali jako mi je žao. Žao mi je što ljudi su izgubili to što kažemo, svoje ja, svoje mišljenje i mogućnost da ispolje svoje mišljenje. Znači, ako ja nešto mislim, ja ću vam to i reći i stojim iza toga i spremna sam da prihvatim i vaše mišljenje i vaš stav, pa ćemo razgovarati o tome. Znači, bez tuče, bez svađe, bez borbe, sad se sve nešto... Nema više konverzacije ljudi, sve se nešto na silu odvija, sve. Ako ti ne misliš isto kao ja, bam, gotovo. Znači, završili smo, odmah je tu tuča, odmah je tu protest, odmah je tu... Ljudi više ne komuniciraju, ne pričaju, ni deca, ni ništa, to sve bleju na telefone. Znači, idite samo, leti u grad i vidit ćete ljude koji sede u baštama, svako za svojim telefonom, a izašli su na kafu da popričaju. To jeste malo radikalno, ali stvarno se dešava i sami ćete se složiti s njim. Molim vas, ako se slažete, napišite dole da ne pričam ja sad neke gluposti, da ne bude kao da sam ja sama protiv čitavog sveta, ali meni bi jako bilo drago da ove godine, ajde, pošto smo prošle godine, to jest ove godine, uvrstili to praštanje. Ja neću da kažem da vi to sad zaboravite, to je bilo samo za ovu godinu, pa idemo s nečim dalje, nego to, pa sad da dodamo na to da pronađemo sebe. Znači, da pronađemo sebe u tom smislu da počnemo da razmišljamo svojom glavom, da imamo svoj stav i svoje mišljenje i da se ne bojimo, da ga ispoljimo i da kažemo drugima, iako oni imaju drugo mišljenje. A takođe, vas molim da cenite i ono drugo mišljenje i svako da ceni svačije mišljenje. Ne morate se vi slagati, ali cenite tuđe mišljenje, cenite razlike. Jer razlike na svetu i u ljudima su ono što čine ovaj život i ovaj svet lepšim. Kad bi svi bili jednaki, isti, to nije ništa ne bi ličilo. Ne bi bilo toliko kolorita, ne bi. Znači, razlika nije loša. Iako nas uče uvek da su razlike... da među ljudima loše, neću da spominjem, ni rasne, ni religiozne, ni ništa. Znači, svi smo mi boje duge, svi smo mi, jedni su ljubičasti, jedni su zeleni, jedni su plavi, svi smo mi samo drugačije boje, a to je lepo. Jer kad bi svet bio ovako, kao ja, siv, ne bi to bilo ni na šta nalik. Zato poštujte te razlike i negujte razlike među ljudima i jedno drugo podstičite na razlike. Podstičite na svoje mišljenje, na svoje stavove i ljudi moji, počnite da razmišljate svojom glavom i vidit ćete da je svet mnogo drugačiji, mnogo lepši, mnogo bolji nego kad vam drugi nameću mišljenje i pravac u kojem ćete ići ili trebati ići ako se za to odlučite. Nemojte slediti vođu grupe, nego imajte svoj stav i svoje mišljenje i razmislite, i ako je to dobro, prihvatite, razgovarajte s ljudima, posećujte se, volite se. Šta da vam kažem? Ja vam želim naravno sve najlepše i najbolje u novoj godini i nadam se da će nam ova 2021. biti mnogo, mnogo lepša nego sve protekle do sada. A da li će nam biti lepša, to isključivo zavisi od samih nas. Jer svaki pojedinac je karika u lancu i svi smo mi zaduženi za tu kolektivnu sreću. Ako se jedna karika otkači ili popusti, pokida se i čitav lanac. Znači, vi jeste bitni, vi kao osoba, vi što me sad gledate, vaš stav, vaše mišljenje se ceni. Vi ste divna osoba i ovaj svet ćete učiniti još divnijim.
Toliko za sad od mene. Još koji sad do nove godine, ako me gledate sad, ako me gledate posle, u svakom slučaju čestitam vam novu godinu i želim vam sve najlepše i najbolje, a pre svega vam želim zdravlje i dobru sreću. Kad imate zdravlje i sreće, sve ostalo samo dolazi. Kako kažu, rodi me majko sretnu, pa me baci na đubre, je li tako? Ja vam želim sreću i zdravlje i sve najbolje. Lepo se provedite ovoj ludoj noći. Pamet u glavu i pustite svim čulima na volje ove lude noći. Toliko za sad od mene. Sretna vam nova godina, dragice moje i dragići moji. Živeli! U vaše zdravlje. Do sledećeg videa. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.